Dobro veče. Gledate N1 dnevnik. Ja sam Maja Žeželj, ovo je Vest dana. Studenti u 24-časovnoj blokadi centra Beograda. Večerašnji protest ispred RIK-a biće završen šetnjom do improvizovanog kampa u ulici Kneza Miloša. A ovo su i ostale vesti i teme u dnevniku. Opozicija demantuje pisanja tabloida da priprema nasilje i upozorava da vlast razmišlja o dovođenju huligana i ljudi Milana Radojčića na subotnji skup Proglasa. Član predsjedništva SNS-a na mreži X napisao da je to laž. Nastavljena svedočenja roditelja ubijenih u školi Vladislav Ribnikar u postupku protiv porodice Kecmanović. Ja se bavim advokaturom punih 18 godina i današnje i jučerašnje ročište, ta dva ročišta su najpotresnija ročišta na kojima sam ikada prisustvovao. Može li humanitarna akcija brata ubijenog mladića iz Malog Orašja da skrene pažnju na porodice ranjenih u majskoj tragediji na koje je država zaboravila? Mi smo mnogo postali složni, nažalost, na neki način nas je to spojilo sve više i da budemo svi zajedno u tome. Sutra oblačno, suvo i toplo, temperatura do 16 stepeni. Studenti su danas u podne počeli 24-časovnu blokadu u centru Beograda. Najpre su se okupili ispred Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave u Birčaninovoj ulici, a potom su napravili improvizovani kamp na raskrsnici Birčaninove i ulice Kneza Miloša u blizini vlade Srbije. Tu se organizuju predavanja, tribine i muzički program. Studenti traže otvaranje biračkih spiskova, a blokada je planirana do sutra u podne, kada će se priključiti mitingu inicijative Proglas kod Terazijske česme. A celog dana akciju studenata prati i naš Mladen Savatović. Mladene, kako je proteklo ovih sada već 7 sati blokade i kako su se studenti pripremili za ovu hladnu noć pred nama? Ovih 7 sati proteklo je uz muziku, prvo sa gitare, pevao se jugoslovenski rock, pop rock, a malo pre se evo puštala i pesma od grupe E.T. koja je bila popularna 90-ih, sa naslova tek je 12 sati, a tek je prošlo 7 sati, ostalo je još 17 kako bi se ispunilo tih zacrtanih 24 sata. Ovde su evo studenti danas popunjavali skripte, to jest beležili skripte, pripremali ispite, čitali knjige, igrao se do malo pre i šah. Takođe bio je danas predviđen bogat program, bilo je tu, dakle, DJ je najavljen da će večeras da nastupi. Bila je tu takođe i predavanje pod nazivom Šta raditi ukoliko vas uhapse. Držao je tu to predavanje Božo Prelević, advokat. S obzirom na to da je bilo situacija da u proteklih nekoliko dana na protestima su studenti bili hapšeni, a malo pre je održana i tribina naslova koja je pokro izbore, na kojima je moderator bio Marcello, reper koji je, Marko Šelić Marcello, koji je bio, dakle, moderator, ali je iznosio svoja neka iskustva i svoja viđenja kako on vidi celu ovu borbu za izbore. A o tome šta predstoji u narednim satima razgovaram sa Ivanom Bjelićem, jednim od organizatora ovog protesta. Ivane, dobrodošli u program N1. Dakle, evo, rekao sam nešto danas što je bilo organizovano. Šta predstoji u narednim satima, kako ćete se zagrejati pre svega i kako ćete održati ovu atmosferu koja je bila proteklih 7 sati? Što kaže, dobroveče, bolje vas našli. Pa, danas je dan protekao dosta mirno. Imali smo malih tehničkih problema što se tiče zvuka, jer nam je čovjek koji nam je iznajmio zvučnik i nije iznajmio miksetu, pa smo to jurili, ali sva sreća, Loka se pojavio u pravom trenutku, nije otkuda i ponudio se da nam pomogne, tako da smo i to obezbedili. U suštini, tribina još uvek traje. Pridružili su nam se ljudi koji su protestovali ispred RIK-a upravo u ovom trenutku, tako da večerašnji program i dalje čekamo DJ-a koji je najavljen za danas, on će večeras puštati muziku, tako da će nam to biti deo za zagrevanje. Ljudi su poneli tople vreće, mi smo neke još vreće obezbedili od naših prijatelja iz ekoloških organizacija koji su došli da nam pruže podršku i evo u ovoj situaciji neki mladi odmaraju i dalje igraju šah i dalje rešavaju ukrštene reči, neki uče, čit
čitaju knjige, tribina i dalje traje. Dolazili su građani da vas podrže, svraćali su ovde? Dolazili su, doneli su gomilu hrane, ja vas molim da to prestanete da radite, jer ne znamo šta više da radimo s tom istom hranom, a ovo što je ostalo spakovat ćemo u paketiće i podeliti deci za novu godinu, tako da mislim da je to human način da se rešimo viška hrane, slatkiša, koje nama u ovoj situaciji zaista neće trebati. 20 šatora, moglo bi se reći, najveći kamp trenutno u Beogradu. Koliko otprilike ljudi očekujete da će da ostane tokom noći, hoće li tu biti nekih odlazaka, dolazaka? Pretpostavljam da neće svi ostati da noće ovde. Najveći je možda zato što je u ovom trenutku jedini u Beogradu, ali nemamo uopšte predstavu koliko ljudi ostaje tu. Svi ovi šatori su puni. Svako je ko je došao tu i tražio šator, dobio je. Ko je došao da postavi, postavlja. U ovom trenutku dolazi još ljudi koji će postaviti svoje šatore za večeras. Ni ne očekujemo od mnogo ljudi da ostane da spava. Ovdje će ostati najuporniji, oni koji su, da kažem, istrajni i mogu da izdrže po zimi, jer ne bi stvarno voleli ni da se iko razboli, jer vidimo i kako je vreme i kakva je situacija i sa gripom i sa svim u našem društvu. Šta si me, što kaže Sloba, ono još pitao? To je to. Znači, ono koliko je potrebno da se pošalje ta simbolična poruka. Dovoljno. Mi ćemo, organizovali smo redarske službe. Mi ćemo večeras celo večer dežurati ovde zajedno sa javnim redom i mirom koji danas stvarno izlazi u susret. Pomaže nam. Tu je i sa licima koji su pravili incidente. Vrlo brzo se sve rešavalo, tako da ovom prilikom zahvaljujemo i njima na brzim reakcijama i tome što su sa nama prisutni ovde sve vreme. Sviđa mi se mnogo energije ljudi, sviđa mi se to što su dobro odreagovali na Božu i što im je Prelević rekao dosta stvari koje su im zaista korisne u situacijama da dođe do hapšenja. Nisam imao prilike sada da ispratim tribinu zbog toga što smo morali da budemo redari u ovoj situaciji, ali nadam se da su dobri utici. Evo vidite, ljudi su tu ispred, okupljeni su, tako da... Pa ćemo se vratiti da ispratimo tribinu. Hvala mnogo, Ivane, na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Bio je to Ivan Bijelić, jedan od organizatora ove 24-časovne blokade. Moram da kažem da dugo nismo imali ovakav prizor da se 24 sata blokira jedan deo grada. Moram da kažem to da saobraćaj jeste bio blokiran u gotovo svim pravcima. Nemanjina ulica ostala je prohodna, a studenti su imali razumevanja za kola hitne pomoći. Kada god bi ona naišla, oni su ih propuštali. Ali evo kažem, policija preusmerava trenutno saobraćaj i ovo ovde bi trebalo da potraje, kao što je rekao malo pre i Bijelić, do sutra u 24 sata će trajati sve ovo, do sutra u podne, a onda se svi pridružuju inicijativi Proglas kod Terazijske česme. Mladene, hvala ti, čuli ste našeg Mladena Savatovića. A ispred sedišta Republičke izborne komisije i večeras je organizovan protest. Učesnici su zatim krenuli u šetnju do studenata. To prati naša Vanja Đurić. Vanja, dokle su okupljeni stigli? Maja, zapravo svi okupljeni su sada već stigli do studenata, do ove tačke sa koje se javio moj kolega Mladen Savatović. Možete, dakle, vidjeti tu grupu ljudi iza mene na toj raskršnici Birčaninove i Kneza Miloša. Nije to večeras bio neki veliki broj ljude i kratka ruta kojom su šetali, tako da su prilično brzo stigli do studenata, odnosno do te tačke na koje oni blokiraju saobraćaj. Ja sam samo dopuniti te informacije o saobraćaju o kojima je govorio i Mladen. Dakle, ovaj potez Kneza Miloša do Nemanjine zatvoren je za saobraćaj. Koliko vidim, u daljini i dalje je tu saobraćajna policija, reguliše saobraćaj u Nemanjinu, iako sada već vozila prolaze Nemanjinom ulicom, kao i delom Kneza Miloša gore ka Kralja Milana. A kada je reč ovde o Kneza Miloša, ja se nalazim negde u blizini Ministarstva spoljnih poslova. Vidite, recimo, poruku kakvu su ostavili studenti na ovom potezu. Ne znam koliko je to vama čitljivo, ali piše Republika, Respublikum, naša stvar. Dakle, pretpostavljam da su negde želeli ovim da aludiraju na to latinsko značenje, dakle, reči Republika, odnosno odakle ona potekla, da je to opšte dobro, javno dobro, naša stvar, pa su to tako studenti i napisali, dakle, da je to javna stvar, javno dobro svih nas, a ne samo određene grupe ljudi. Pomenula si ti, Majo, dakle, da je i danas ovaj protest krenuo ispred zgrade Republičke izborne komisije, odnosno zgrade gde zaseda Republička izborna komisija i gde je već 12. dan štrajkuju glađu poslanici iz koalicije Srbije protiv nasilja Marinika Tepić. Ona kaže da taj štrajk i dalje nastavlja, koji parametri nisu dobri, koji su je lekari savjetovali da taj štrajk prekine, odnosno da već danas ode u bolnicu, da polako počne da se vraća normalnom životu. Ja sam večeras pre ovog protesta razgovarala sa njom, predlažem da čujemo i nju samu šta rekla o svom stanju.
ono što smo danas imali kroz analize pokazuje da se sada ubrzano i dramatično menja stanje, da više ne mogu da nam pomognu infuzije u odnosu na pogoršanje parametara kroz analizu krvi, da su ti rizici za bubrege sada dramatično povećani i ono što jesu lekari danas došli da nas već odvedu, mene u prvom redu s obzirom na trajanje ovoga na intenzivnu negu, zamolila sam ih ako postoji način da pomognu da izdržimo bar do sutra. Evo, čuli smo Mariniku Tepić, Vanja, a RIK je odbacio prigovor liste Srbija protiv nasilja da se izbori ponove. Kako je to obrazloženo? Da, oni su odbacili taj prigovor da se izbori ponove na gradskom nivou. Ukratko, Majo, samo ću reći da su to obrazložili time što ta koalicija Srbija protiv nasilja nema ovlašćenje da zapravo podnese tu vrstu prigovora njima. I ono što smo kasnije tokom te sednice čuli jeste da se zapravo Gradska izborna komisija proglasila nenadležnom i prosledila to Republičkoj izbornoj komisiji na postupanje. A danas tokom te sednice koja je trajala više sati, nisam sad zapravo sigurno da li možda i dalje traje to zasedanje, budući da su za danas bila zakazane dve sednice sa preko 30 tačaka dnevnog reda. Dakle, čuli smo i kasnije neka mišljenja članova Republičke izborne komisije da bi potom trebalo i oni da se proglase nenadležnim i da je to neka vrsta prebacivanja odgovornosti Gradske izborne komisije, jer se tu govorilo o izborima na gradskom nivou. Predlažem da čujemo i vidimo deo tog zasedanja i kako je sve to danas izgledalo. Smatram da podnosilac prigovora koalicija Srbija protiv nasilja kao podnosilac proglašene izborne liste kandidata za odbornike Skupštine grada Beograda nema aktivnu legitimaciju za podnošenje pravnih sredstava u postupku sprovođenja izbora za narodne poslanike Narodne skupštine, jer ne spada u krug ovlašćenih subjekata za podnošenje pravnih sredstava definisani članom 150 stav 1 i stav 3 Zakona o izboru narodnih poslanika, zbog čega smatram da je ovaj prigovor podnet od neovlašćenog lica i da ovaj prigovor kao takav treba odbaciti. Nekakvom pravnim nekim voluntarizmom i očiglednim zatvaranjem očiju pred očiglednim stvarima, mi smo došli do toga da Gradska izborna komisija sebi oglasi stvarno nenadležno, tumačeći pojedine navode i samog prigovora na osnovu kojih zaključuje da se taj prigovor ne odnosi na gradske, već se odnosi na republičke izbore. Dakle, prvo, istaknuti su iz konteksta navodi na osnovu kojih se taj zaključak dovodi. Drugo, zanemaruju se navodi u samom prigovoru koji se odnose isključivo na gradske izbore i zanemaruje se ono što piše u samom prigovoru, kome se podnosi, od strane koga se podnosi i sa kakvim zahtevom. Sve neregularnosti koje smo mi videli tokom izbornog dana posebno bile efektivne u Beogradu i da se navodi prigovora i te kako odnose na beogradske izbore. I Gradska izborna komisija je morala da prizna sistemski i masovni karakter svih pojava koje su pogodile izbore na svim nivoima i da prizna da postoji jedan koreniti problem, a to je da nas izborni dan prosto suočio sa činjenicom da sve institucije ove države, uključujući i Gradsku izbornu komisiju, nisu u stanju da obuzdaju ponašanje jednog izbornog učesnika koji je, zahvaljujući takvoj svojoj poziciji, u stanju da stekne svaku zamislivu prednost. Ako bismo sumirali sve aktivnosti ovog dana, sve aktivnosti opozicionara koji ne pristaju, odnosno ne prihvataju izborne rezultate izbora održanih 17. decembra i smatraju da se tada dogodila, kako su već danima unazad ponavljali, krađa epskih razmera, mogu da kažem da su sada nekako ovog 12. dana njihovih okupljanja sve oči uprte u toj veliki skup koji će se dogoditi sutra na Terazijskoj česmine koje je pozvala inicijativa Proglas, a potom je nekako fokus usmeren na međunarodnih
međunarodnu zajednicu, odnosno na sve one faktore koji su se tog 17. pre svega bavili posmatranjem izbora i pisali izveštaje u kojima su konstatovali da je bilo mnogo nepravilnosti i koji se sada, evo, u danima kasnije oglašavaju i govore da je potrebno formirati nezavisnu, možda međunarodnu komisiju koja bi obavila reviziju izbora. Vanja, hvala ti, čuli ste našu Vanju Đurić. A predsednik stranke Slobode i pravde Dragan Đilas upozorio je na vanrednoj konferenciji za medije da vlast, kako kaže, razmišlja da dovede huligane i 200 ljudi Milana Radojčića na subotnji protest inicijative Proglas. Dragan Đilas je i demantovao pisanja tabloida da opozicija sprema nasilje na ulicama. Sutra je veliki protest u Beogradu organizaciji Proglas. Koalicija Srbija protiv nasilja naravno snažno podržava i priključit ćemo se sa svojim ljudima i građanima tom protestu. Dali smo i ozbiljne službu redara koji će sprečiti sve one koji žele prave provokacije i bit će sve mir. Ali poručujem vlasti, znamo da se razmišljate i spremate da kao na izborni dan dovedete razne huligane, navijače raznih klubova. Nemojte to da radite. Znamo da spremate 200 ljudi Milana Radojičića obučenih u istu odeću, da ih dovedete ovde. Nemojte to da radite. Član predsedništva Srpske napredne stranke Vladimir Đukanović odbacio je navode da vlast razmišlja da dovede huligane na subotnji protest inicijative Proglas. Ovo je bestidna laž, jer u toj situaciji bilo bi ih više nego pristalica Proglasa, napisao je Đukanović na društvenoj mreži X. U Topličkom okrugu podneto je na desetine prijava policiji zbog kupovine glasova, fiktivnih adresa, glasanja umesto ljudi koji žive u inostranstvu i deljenja poklona od strane lokalne samouprave. Do sada, međutim, nije podneta ni jedna krivična prijava. Iz tri tužilaštva u Topličkom okrugu kažu da čekaju dodatne izveštaje policije. Još pre izbora je Vlace postalo simbol raskola SPS-a i SNS-a. Jer se predsednik Srbije i samo član naprednjaka javno požalio na to što je SPS-ov funkcioner pevao u jednoj blačkoj kafani. Dve nedelje posle izbora gleda se drugi snimak. Tu smo zatekli, sad ušli smo na licu mesta, sad zovemo policiju. Aktivista iz izbornog štaba liste Blace protiv nasilja tvrdi da je veče uoči izbora snimio lokalne naprednjake u prostoru u vlasništvu opštine. Tu su paketi. Tu su paketi, ajde, tu je i ovaj, kako se zove, bivši funkcioner SNS-a. Uočio sam bivšeg funkcionera opštine, funkcionera SNS-a, kako ulazi u ovu zgradu. Krenuo sam za njim, znajući da su ovde prethodno deljeni paketi, televizori. Puno paketa, evo, tu su i drugi paketi. Zdravo, zdravo, pišite mi prijavu slobodno ako mislite. Upaljači, Aleksandar Vučić. Paketi, funkcioner bivši Nikola Milinčić, aktivista i drugi dečko. Podneo je više prijava policiji, ne samo zbog, kako kaže, SNS-ovog distributivnog centra za kupovinu glasova u Blacu. Predstavljali smo se imenom i prezimenom ko prijavljuje. I prijavljivali smo i lica koja kupuju glasove imenom i prezimenom. Ali policija nije izašla na lice mesta kako bi zaustavila krivična dela koja su bila u toku. Šta će od toga tužilaštvo i policija otkriti, šta će na kraju biti, to ćemo tek videti. Ono što je zanimljivo da još uvek nema ni jedne podnete prekršajne ili krivične prijave protiv bilo koje osobe kada se tiče nepravilnosti tokom izbornog dana. I zaista, u zajedničkom saopštenju osnovnog tužilaštva iz Kuršumlije i osnovnog i višeg iz Prokuplja se navodi isto, uz dodatak da su obavešteni da je na izborni dan u Žitorađi policiji podneta prijava da su na mnogim adresama takozvani fiktivni birači, kao i da je ženska osoba izvan biračkog mesta davala novac ljudima uz sugestiju za koga će glasati. Nažalost, mi smo više oguglali te neke nepravilnosti koje su malte ne standardne što se tiče izbora, ne samo u Toplici, ja mislim da je vrlo mala šansa da se sad više bilo šta od toga više dokaže, jer u principu ta neka brza reakcija tužilaštva i pre svega policije mislim da je izostala. Na rečenicu samog naprednjaka sa snimka iz Blaca koja glasi: "Dobro izađe, to su neki pokloni." Moglo bi da se reaguje, da se hoće. U iste prostorije ulazi se i iz njih izlazi i danas.
tu su i dalje kutije u kojima su patike bile ili još jesu. Milan Stojanović, N1 Blace. Sudija za prethodni postupak Višeg suda odredio je pritvor do 30 dana za GM, okrivljenom za napad na novinara N1 Mladena Savatovića. Pritvor je određen zbog postojanja okolnosti koje ukazuju da će u kratkom vremenskom periodu ponoviti krivično delo, objašnjava se u saopštenju suda. Okrivljenom GM na teret se stavlja izvršenje krivičnog dela nasilničko ponašanje na sportskoj priredbi ili javnom skupu. Protiv ovog rešenja dozvoljena je žalba krivičnom vanpretresnom veću Višeg suda u Beogradu u roku od 3 dana od prijema rešenja. Podsjetimo, GM je napao novinara N1 Mladena Savatovića tokom izveštavanja sa protesta koji je u ponedeljak 25. decembra održan u centru Beograda. Više od 10 dana od završetka izbora, Regulatorno telo za elektronske medije objavilo je prvi izveštaj o monitoringu izborne kampanje. Pored toga što je objavljen sa zakašnjenjem, jer po novom zakonu REM ima obavezu da objavljuje periodične izveštaje tokom kampanje, taj izveštaj je i nepotpun. Sadrži samo monitoring javnih servisa i kablovskih televizija. Nacionalne televizije u izveštaju se ne nalaze. Prošla je cijela izborna kampanja, a da od regulatornog tela za elektronske medije nije bilo ni traga, ni glasa. Iako je po novom zakonu ima obavezu da objavljuje periodične izveštaje, tokom cijele kampanje sa prvim i to nepotpunim REM izlazi tek 10 dana pošto su izbori gotovi. To je još jedna u nizu fatamorgana igroka za REM-a koji treba da pokuša da objasni građanima da oni nešto rade, iako znamo da već godinama ne rade ništa i to se naravno ponovilo i tokom ove predizborne kampanje. I ono što mislim da je naročito opasno je da je potpuno jasno da ne rade ne zato što ne mogu, ne umeju, već zato što prosto jesu u funkciji jedne stranke i jednog korpusa televizija koji jako lepo živi na račun ove stranke, na račun svih nas. A televizija sa nacionalnom frekvencijom, Pink, Happy 1 i B92, se ne pominju ni u ovom zakasnelom izveštaju. Vrlo je zanimljivo, s obzirom da 4 televizije sa nacionalnom dozvolom prosto imaju ozbiljnije obaveze i one su nekako izostale. Pitanje je kada ćemo videti taj izveštaj koji se odnosi na njihovo postupanje, a upravo su one te koje su godinama unazad kršile sve moguće zakone i koje zapravo nisu ni smele da dobiju te dozvole. Kako za N1 kaže predsednica Saveta REM-a Olivera Zekić, izveštaj o monitoringu izborne kampanje na ove 4 televizije očekuje se oko 10. januara, jer za njih nije bilo vremena u prvoj turi. Obradili smo 2/3 programa, kablovske televizije i javne servise. Ima mnogo posla, radimo u 4 smene. Iza ovog redosleda obrade podataka ne stoji nikakva zla namera. Obrađivali smo podatke po redosledu u kojim su stizali. Istina je da je po novom zakonu trebalo da objavljujemo izveštaje i tokom kampanje, ali on stupio na snagu kada je kampanja već počela i mi nismo imali vremena da se za to pripremimo. Dodaje Zekić i to da je metodologija REM-a po evropskim standardima. Međutim, iz Birodija tvrde da ovaj izveštaj ne prikazuje realno stanje. REM je ponovo napravio izveštaj iz koga ne može da se vide ključne stvari, a to je kako su predstavljane izborne liste, jer u izveštaju imate samo vreme koje je posvećeno njima na televizijama sa nacionalnim pokrivanjem plus kablovske televizije. Sa druge strane, imate javne funkcionere koji su takođe predstavljeni kroz vreme, a ne kroz tonalitet, jer bi prosto da imamo tonalitet mogli da vidimo da li tu postoje funkcionalne kampanje ili nema, odnosno kako na kraju krajeva ključni akter izborne kampanje Aleksandar Vučić predstavljen kao predsednik Republike. Tonalitet funkcionerima u programu se ne meri, ali zato tvrdi Gavrilović, kada novinari rade svoj posao, postavljaju pitanja u interesu građana, po metodologiji REM-a to se beleži kao negativan narativ. Aleksandra Kuzmanović, N1 Beograd. U nastavku dnevnika pogledajte. Rusija izvela najžešći napad na Ukrajinu od početka rata. Pre toga pričamo o nastavku svedočenja porodica ubijenih u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Nastavljeno je danas suđenje u postupku protiv dečaka koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, njegovih roditelja, ali i same škole. Postupak su pokrenule porodice žrtava. Detalje ima Sanja Sovrlić.
nastavljena su potresna svedočenja porodica nastradalih u Ribnikaru. Danas su svedočile porodice Aćimović, Vlahović i Kobiljski. Puna 4 sata ispovesti roditelja onome što je prethodilo 3. maju. Odrastanju njihove dece, posljednjem sećanju na njih. A zatim o danu koji mi je zauvek promenio život. Stajanju ispred škole, agoniji i strahu od informacije koju satima čekaju. Šta se desilo u školi? Upitao se otac jedne od nastradalih devojčica kako je moguće da je želja njegove ćerke da promeni odeljenje ostala bez odgovora, a da se porodici dečaka koji je počinio masovno ubistvo ranije za sličan zahtev izašlo u susret. Smatra da su roditelje KK morali da uvide da sa njihovim sinom nešto nije u redu. Njegov otac nije imao želju da on ubije, ali je učinio sve da on to uradi. Roditelji nastradalog čuvara su istakli da je njihov sin imao dobre odnose sa svima i da nije zaslužio da na taj način bude ugašen njegov život. Satima su porodice tog 3. maja čekali informaciju o tome šta se desilo u školi. Posvedočila je jedna majka da je prvi put videla da u Ribnikaru ima stradalih u medijima. Onda je neko rekao, ma novine pišu gluposti. Nisam mogla to da prihvatim, pa sam ostala u uverenju da novinari pišu gluposti. Tek nekoliko sati nakon toga je saznala da je njena ćerka nastradala. I današnje saslušanje kojima smo prisustvovali su bila toliko stresna. Ja se bavim advokaturom punih 18 godina i današnje i jučerašnje ročište, ta dva ročišta su najpotresnija ročišta na kojima sam ikada prisustvovao. Ovaj parnični postupak bi trebalo da utvrdi odgovornost porodice počinioca masovnog ubistva i škole, koji će u sudnici govoriti na narednim ročištima. Kako oni shvataju ovo što se desilo, kako vide svoju ulogu u svemu tome, kako vide preuzimanje, odnosno nepreuzimanje odgovornosti, da li je nešto moglo drugačije. U svakom slučaju, strašno teško suđenje se nastavlja. Sljedeća ročišta su zakazana za 22. i 23. februar. Biće nastavljena svedočenja porodica, ali će se u sudnici obratiti i porodica maloletnog KK, kao i predloženi svedoci. Sanja Sovrlić, N1, Beograd. Od Malog Orašija do manastira Tumane. Tom trasom će trčati Jovan Mitrović, brat Petra Mitrovića, koji je 4. maja stradao u Malom Orašiju. Jovan trči da ispuni bratovljevu želju, ali i da pomogne ranjenim sugrađanima. Obodren ovacijama najmlađih i rečima podrške starijih sugrađana, krenuo je Jovan Mitrović na humanitarnu trku dugu 2 dana. Mnogi su me pitali da li ja to mogu. Ja verujem da mogu jer je ozbiljan povod i snagu mi daje to moj brat i verujem da uz Božju pomoć da će to sve biti kako treba. A njegov brat Petar je, kaže Jovan, imao mnogo želja. Hodočašće od Malog Orašja do manastira Tumane bila je jedna od njih. Ona će danas biti ispunjena. Nama je na neki način lakše kada radimo te neke stvari koje su oni želi. Ispunjenje bratovljeve želje, put do samoisceljenja, ali ne samo to. Ova trka je i humani čin. Jovana od cilja deli 96 kilometara, ali ima snažan podsticaj da sakupi novčana sredstva za oporavak ranjenih i da sačuva uspomenu na Aleksandra, Lazara, Nemanju, Petra, Nikolu i Marka. Porodice ranjenih sistem je zaboravio, zato je važno da ih ne zaboravimo mi. Još jedan put, eto, umoljavam sve ljude, kao što je rekao pokojni patrijarh Pavle, da budemo ljudi, znate. Tu se vidi ta veličina svakog čovjeka. Zato bi bilo lepo da se još više sakupimo i da ne bude samo taj čin, da se to kasnije još nastavi. Jer ipak ta deca koja su ranjena i njihovi roditelji, oni to sve, koliko mi vidimo sami, snose i te troškove i taj bol. Bol, strah i muk osjećaju se u vazduhu. Meštani Malog Orašja snose ih zajedno. Mi kao smo mnogo postali složni nego što je to. Nažalost, na neki način nas je to spojilo sve više i da budemo svi zajedno u tom. I zaista jesu. Kada smo Jovana ispratili, zatekli smo prosvetne radnice kako dopremaju pomoć jednoj ranjenoj devojci. Uplatom na žiro račun možemo da pomognemo i mi. Tamara Stojanović, N1, Malo Orašje.
I vesti iz sveta, najmanje 30 osoba ubijeno je u jednom od najvećih ruskih napada na Ukrajinu od početka rata. Pogođeni su svi delovi zemlje, od Harkova na istoku do Lavova na zapadu i Odese na jugu. A Poljska je saopštila da je nepoznati objekat danas ušao na njenu teritoriju i da je reč najverovatnije o ruskoj raketi. Raketa je bila 40 km duboko u Poljskoj, posle 3 minuta nestala je iz vazdušnog prostora. Više od 150 raketa sručilo se na ukrajinske gradove. U Dnjepru je ubijeno 6 osoba, 28 je povređeno. Pogođeni su porodilište i tržni centar. Ovde su porođajne sale. Ovaj deo zgrade je goreo. Znali su šta gađaju. Ovde i tržni centar. Nema ništa blizu njega. Pogodili su ga sa preciznošću namerno. U Zaporožju je takođe poginulo 6 osoba. Pogođene su kuće. Ovde je poginula žena. Ne znam da li je sin bio u kući ili na poslu. Ovde je živela još jedna žena sa sinom. Slične priče i slični zvuci i u Harkovu, Odesi, Sumiju. Ukrajinski ministar spoljnih poslova Dmitri Kuleba kaže da ovi zvuci treba da se čuju svuda, u svim prestonicama, parlamentima, svuda gde još traje polemika oko pomoći Ukrajini. Slična poruka i iz ukrajinskog vazduhoplovstva. Ovo je još jedan znak da naši partneri moraju da pojačaju pomoć. Ukrajina mora da se odbrani. Obaveštavamo Zapad o ovome i oni treba da čuju da nam treba pomoć. Do napada je došlo samo 3 dana pošto je Ukrajina uništila ruski vojni brod na Krimu, iako Moskva tvrdi da je brod samo oštećen. Ukrajina navodi da su Rusi gotovo sve rakete ispalili iz aviona, a ni jednu sa brodova. Ponovo su korišćeni i iranski dronovi. Dušan Mlađenović, N1. A u Gazi najmanje 150.000 Palestinaca mora da napusti centralni deo pred ofanzivom izraelske vojske na izbegličke kampove. Vojska traži da se Palestinci usmere ka gradu Deir al-Balah, dok Ujedinjene nacije upozoravaju da je grad već prepun stotinama hiljada izbeglica. Desetine ljudi ubijene su u izraelskom bombardovanju širom Gaze. Egipat je predložio prekid vatre u 3 faze. Delegacija Hamasa treba da stigne u Egipat kako bi se izjasnila o tom planu. Nasilje se ne zaustavlja ni na zapadnoj obali. UNICEF je objavio da je u prethodnih 12 nedelja tamo ubijeno 83 dece i traže od Izraela da prekine nasilje. Do kraja dnevnika i ova priča. Šta će biti s podacima EPS-a koje je ukrala hakerska grupa? Pre toga o protestu u Kragujevcu. Protest su organizovali advokati Kragujevca zbog fizičkog napada policajca na advokata Vujicu Aleksića 11. decembra. Prvo su se okupili ispred advokatske komore, posle toga prošetali su do policijske uprave. Međutim, tokom protesta ispred sedišta policije dogodio se novi incident. Priveden je advokat Pavle Rakita jer navodno nije propustio policijsko vozilo pod rotacijom na pešačkom prelazu. Advokati su se zatim okupili ispred policijske stanice iz koje je Rakita posle 20 minuta pušten. Zaista ne znam kada se poslednji put desilo i da li je neko od vas čuo da je bilo ko priveden iz razloga što je počinio neki saobraćajni prekršaj. I to u pratnji 3 policajca. Niti je bio bezobrazan, niti je pružao otpor, niti je rekao išta što bi dalo povoda da se prema njemu tako ponašaju. Mislim da prosto se ovaj pritisak na advokate u danu kada smo se mi mirno okupili, prijavili ovaj skup, ispoštovali proceduru i time pokazali poštovanje prema institucijama, u tom danu da privode kolegu i da ga odvode sa skupa u momentu kad se mi tu okupljamo da bi izrazili svoj protest zbog načina na koji nas policija tretira, ja mislim da je to strahovit pritisak. A za novu godinu od EPS-a umjesto čestitke jedna nova briga. Šta će biti sa podacima koje ima ta kompanija, a koje su uzurpirali hakeri? Da problem postoji zna se već nekoliko dana, ali tek je juče isplivalo da je odgovorna hakerska grupa Kilin, koja je priznala da je napala EPS i zapretila objavljivanjem podataka.
Hakerska grupa došla je do podataka Elektroprivrede i preti da će ih objaviti ukoliko se sa kompanijom ne dogovori. Osim blokiranih servera, ukraden je ogroman deo privatnih podataka kompanije, ugovori, izveštaji, poslovni rezultati, privatne prepiske. Da li građani imaju razloga za brigu? EPS je kritična infrastruktura, odnosno funkcionisanje EPS-a je od kritičnog značaja za naše društvo. Koji su tačno podaci, to bismo morali da pitamo njih, jer nismo dobili jasne odgovore. Ja ne znam da li EPS ima ikakve podatke o potrošnji, odnosno dugovanjima, ali u svakom slučaju ima ozbiljne podatke, strateški bitne podatke o infrastrukturi koju ova država ima apropo proizvodnje električne energije, o branama, termoelektranama i tako dalje, sve što imamo od te infrastrukture. Šta, odnosno koliko hakeri traže za oslobađanje servera EPS-a nije poznato. Stručnjaci kažu da su u servere Elektroprivrede upali najverovatnije preko takozvanog phishing maila, zaražene i mail poruke. Elektroprivreda je saopštila da su svi računi za novembar inače poslati. O samom napadu hakera, šturo, jedna rečenica, da istragu digitalne pretnje vode nadležni državni organi. Mi imamo situaciju gde se preti sa objavljivanjem podataka iz njihovog informacionog sistema, što oni ne mogu da preveniraju nikako, osim ako ne uđu u taj neki, da kažemo, tu neku komunikaciju sa napadačem i daju neke pare, gde opet nemaju garanciju da ti podaci neće procureti. Što će reći da ti podaci jesu de facto kompromitovani, to je kao bilo koja vrsta ucene sada nekog kada vam preti da će da objavi nešto o vama, to je reket, odnosno iznuđivanje novca. Inače, pre 3 godine hakeri su napali novosadsku informatiku, što je tada blokiralo celu gradsku upravu Novog Sada. Vojislav Stevanović, N1 Beograd. A evo i prognoze za vikend, nadprosečno toplo i bez padavina. Detalje zna naša Radmila Mitrović. Sponzor vremenske prognoze. Probotanik. Dobroveče. Blaži pad vazdušnog pritiska iznad naših predela usloviće povećanje oblačnosti u narednim satima, ali sve do kraja godine vreme ipak ostaje suvo, bez padavina. U narednoj noći biće umereno oblačno i suvo. U subotu jutro hladno i maglovito. Tokom dana očekujemo prolazno na oblačenje, ali se zadržava suvo vreme. Vetar slab, zapadni i jugozapadni. Minimalna temperatura od -2 do 5 stepeni. Najviša dnevna temperatura biće između 8 i 16 stepeni. Slično vreme se zadržava i u nedelju. U novogodišnjoj noći biće pretežno vedro i suvo, dok se na oblačenje i slaba kiša očekuju prvog dana nove godine. Toliko o vremenu, želim vam prijatno veče. Sponzor vremenske prognoze. Probotanik. Gledali ste Dnevnik, a u 8 gledajte Crvenu liniju. Večeras Marina Fratucan sa svojim gostima razgovara o tome koliko svi u regionu brinemo o mladima i koliko ulažemo u njih. Gledajte N1.